Evo mene opet da se ponovo oglasim i da, jel te, iskomentarišem komentare koji su mi bili postavljeni na društvenoj mreži. Ko sam ja zašto ja komentarišem, vređali me, omalovažavali i tako dalje i tako dalje. Ovako, da vam kažem ko sam ja. Ja sam niko i ništa. Ali sam neko ko nije osoba kao što ste vi koji postavljate takve komentare, koji baš vi koji postavljate te komentare imate neki problem. Ja bez veze ne pričam. I bez veze ne komentarišem. Tačnije. Bez veze ne postavljam video snimak. Zašto? Lepo sam rekao da se na ovome neće završiti. Tri incidenta u roku od 24 sata. I četvrti u Mladenovcu, gde je dečko 21 godinu koji će sad robijati doživotno, pobio 8 ljudi i ranio još 13, 14, nebitno koliko god da je. Taj isti će sada robijati. Ovo dete od 13 godina koje je izvršilo isto krivično djelo kao što je i ovaj, će odgovarati samo na drugi način. Ljudi, shvatite, već jednom, i postavite se na mesto tih osoba, roditelja, braća, sestara, ujaka, ujni, strina, stričeva, rodbine, možda baš vaša rodbina, možda baš neko od vaše familije, ne bitno da li je prvo, drugo, treće koleno, je šta? Nastradalo zbog budala. Alo, shvatite već jednom. Mene ne zanimaju vaši komentari, apsolutno. Apsolutno. Moja kosa, moj problem. Moja majica, moj problem. Moja ruka, moj problem. Naravno, reći ćete, šta te boli dupe, njihov problem što je ubio ovaj ove i što je ona pokušala ovo. Ja samo iznosim svoje mišljenje. Nikog ja ne osuđujem. I nisam taj koji će da osuđuje, nisam sudija. Samo želim, zato što sam neke stvari ja proživeo u životu, da se ovome stane već jednom na put. Razumete? Ne razumete, očigledno, pojedini osobe ne razumeju ovde. Misle, malo, šta, ovo se dešava. Evo, ovo je ubio, ovo je. Ajde se ubijamo svi. Razmislite i mučnite malo glavom. Vi koji komentarišete ste bezdušni.
pre svega, toliko da vam kažem, pre svega vi ste bezdušne osobe, koje ni malo nemate trunke sa osjećanja sa ovim događajem koji su se izdogađali. A meni nešto pričate. Prvo razmislite vi šta radite. Tačnije, šta komentarišete i šta pišete. Nadam se da sam bio dovoljno jasan. Hvala na razumijevanju i amen.